Centar za međunarodnu saradnju i održivi razvoj, CIRST, prošle godine počeo da izdaje časopis Horizons, koji se bavi međunarodnim odnosima. Treći broj je upravo ugledao svetlost dana, a sa mnom je ovog jutra Nikola Jovanović, programski direktor CIRST-a. Dobro jutro, dobrodošli, gospodine Jovanović. Hvala, Miloš. Osim što je treći broj izašao, verujem da neki naši gledalci znaju, jer je prva jako lepo ispratila celu inicijativu oko pokretanja časopisa. Šta je to što možemo da kažemo o ovom magazinu? Mislim da ne bi imali dovoljno vremena u dve emisije, koliko je to lepo složeno štivo, ali šta je ono najvažnije što treba da kažemo? Da, to si u pravu. I ovaj broj ima 23 fenomenalna eseja i mogu da se pohvalim da kao i prva dva zaista ima veliki broj ekskluzivnih autora koje naša javnost nema prilike često da čita. Spomenut ću samo neki. Imamo, na primjer, španskog premijera Mariano Rajoya, koji govori kako Južna Evropa namerava da odgovori na prelivanje kriza sa Bliskog istoka. Imamo palestinskog predsjednika Mahmuda Abasa, koji piše za nas i koji govori o mirovnom procesu sa Izraelom. Opet sa izraelske strane imamo Rabinovića, koji je visoki diplomata, bio izraelski i glavni pregovarač za pitanja sa Sirijom. Imamo generala Jadlina, koji je bio šef izraelske obaveštene vojne službe. Tako da imamo zaista veliki broj ekskluzivnih autora i nastavljamo tradiciju prva dva broja koji su isto bili fenomenalni. Odlično. Ono što ljudi treba da znaju, dakle, to nije samo za studente Fakulteta političkih nauka, nego za sve koji se bave, koga interesuju međunarodni odnosi i šta je to što se dešava u svetu. Tako je. Časopis je već postao jedna ozbiljna, referentna, globalna platforma za razmenu ideja i predloga kako rešiti neke goruće stvari iz međunarodnih odnosa. Namenjen je međunarodnoj, ali i našoj javnosti. Odlično. Pre nego što porazgovaramo o promociji dalje magazina i o nečemu što se dešava u Metropolu sutra, ja bih hteo da se osvrnemo na kolumnu koju ste upravo objavili u Politici, gde ste izveli paralelu da je zapravo Balkan na neki način ogledalo Bliskog istoka. Tačnije, pričali ste o radikalnom islamu na Balkanu. U okviru tog pitanja ja bih hteo i da malo dobijemo jedan kratak komentar oko aktualnih dešavanja u Makedoniji. Naravno, ko pogleda ovaj broj našeg časopisa zapravo vidjet će da Bliski istok u velikoj meri utiče na kompletnu situaciju u svetu, ekonomsku, bezbednosnu, političku, na odnose između glavnih igrača, tako da je to jedno područje koje zaista utiče na sve aspekte međunarodnih odnosa, ali utiče i na Balkan. I ja sam hteo da pokažem u toj kolumni da naša javnost ima poseban interes da se bavi Bliskim istokom i da prouči i ovaj naš broj, jer zaista dosta stvari se preliva i na naš region, sa Bliskog istoka do Evrope, preko Srbije, Turske i uopšte Balkana. Dolaze, nažalost, i teroristi, ali i azilanti, emigranti. Tako da dosta toga se, kažem, direktno preliva i na nas, što nažalost možemo vidjeti i u Bosni, ali u posljednje vreme na tragičan način i u Makedoniji. Hteo sam da se sad fokusiramo na ovu Metropolu. Dakle, održat će se panel diskusija sa vrlo uvaženim govornicima. Moderator diskusije biće predsjednik CIRST-a Vuk Jeremić i upravo je tema urušavanje Bliskog istoka. Jeste, to je velika tema našeg aktualnog broja, ali ćemo imati priliku da se dotaknemo i ovog segmenta kako se krize sa Bliskog istoka prelivaju kod nas i imat ćemo već po tradiciji ozbiljne goste iz inostranstva. Imaćemo poznatog francuskog geopolitikologa Dominique Moizija, ali bivšeg spoljnog ministra Španije Moratinosa. Imaćemo gospodina Benaisu, koji je bio dugogodišnji ministar spoljnih poslova Maroka, koji će upravo govoriti i o arapskom proleću i o odgovoru Evrope na krize na Bliskom istoku, ali i kako sve to, kažem, utiče na naš region, a vidimo da utiče dramatično, jer, ponavljam, krize kod nas se ne generišu same o sebi, već su ogledalo kriza koje se dešavaju u velikom svetu. Da, oni koji nisu pročitali predloge da pročitaju kolumnu zato što ste izvukli upravo tu jednu i paralelu i liniju od Bosne pa naniže ovako. I kolumnu, ali i pre svega, da kažem, broj, jer mogu da se pohvalim da možda ako nastavimo tradiciju prva tri broja, naš časopis postane jedan od najkvalitetnijih u svetu i najreferentnijih, tako da već se citira od strane svetskih agencija, ali opet, kažem, i naša javnost treba da bude upoznata i treba da prati ta dešavanja, kažem, u velikom svetu. Svetsko naše. Hvala na vaše vreme. Hvala na pozivu.